dan, dragi naše kućernici. Dobrodošli u prolećni izdanja kućere. Danas smo vam spremili en klasičan italijanski recept, risotto sa pečurkama. Oduševite sebe, svoje najmilije, ovim jednostavnim, a vrlo ukusnim receptom. I krećemo u klasično italijanski, malo putera i maslinovog ulja na tigan da se zagreje. Za to vreme zagrejemo oko 1,5 do 2 vode sa kašikom vegete, to će nam biti bujan kojim ćemo zalivati naš risotto. Bacujemo oko 400 g mešanih pečurki i lagano krećemo da ih pržimo na ovom puteru i ulju. Naravno, cirkanje je obavezno, nemojte to slučajno da izostavite, jer ništa od ukusnog risotta. I čujete ovo divno pucketanje prženih pečurki. E, to nam treba, znači ta pržutina i karamelizacija je neophodna i to ćemo dobiti posle nekih 10 minuta. Odložimo pečurke u tanjir i nastavljamo dalje da pravimo risotto. Malo ulja i dodajemo nasickani luk, prazilog i celer da se dinsta. Nemojte se čuditi što je u kesi, to smo prethodno nasickali, pa juče kao hteli smo da pravimo, pa nećemo, pa smo stavili u frižider i evo danas je to. Solimo i biberimo posle par minuta i nastavljamo da dinstamo. Posle 5 minuta, kada je malo postalo providno to povrće, ubacujemo pirinač. Risotto pirinač, naravno, koristite, nemojte bilo kakav. I evo ovde ubacujemo šaku po osobi, a piše u receptu, to je 300 g pirinča za 4 osobe. I sad nastavimo to, naravno, da dinstamo. Pazi, ne bude prevelika vatra, znači srednja. I to je to. Živjeli! Posle par minuta ubacujemo čašu belog vina i koristite neko dobro belo vino koje pijete, nemojte neka jeftina, to je zlatno pravilo italijanske kuhinje. I sad kreće, znači kad izvadite ta prvi, evo tu dodajemo još timljan koji smo zaboravili, timljan je sjajan koji povećava ukus pečurki. I sad kad izvadite, znači kad isparite prvi deo vina, počinjemo da ubacujemo naš bujon od povrća. I krećemo sve na 2-3 sipaće bujona. I lagano, dok to ne ispari, ne ubacujemo u novo. Znači, nemojte svu tečnost da ubacite i da kao ostavite i da odete, jer ćete dobiti supu od pirinča, nego morate sve vreme to da budete, a posle 5 minuta kad je taj prvi sloj vode nestao, ubacujemo drugi, tako nastavljamo sve dok pirinač ne bude gotov. To je nekih 17 minuta od početka dodavanja tečnosti. I mešajte, mešajte. Evo, posle nekog vremena, znači kad je skoro gotov, ubacujemo komad putera, pola slatke pavlake i malo parmezana. I još oko kutlaču supe, jer će to sada kad prekrijemo tih poslednjih 5 minuta pirinč još sve to da upije, da ne bude čipni presu, moramo još to da dodamo. Nemojte se čuditi sa što ovako izgleda, to će sve da bude sve. A da, pečurke, pa da, risotto od pečurke, kako smo mogli to najbitnije da zaboravimo, molim. I sad sve to promešamo i poklopimo i ostavimo još nekih 5 minuta. I vidjet ćete kakav savršen risotto ćemo da dobijemo. Nasickamo peršuna i naravno ubacimo. Evo vidite, kad se ovako mešate gotovo risotto, mora pravi talase. Kad ovako provučete, vidite, da se vrate. Znači ne treba da bude ni previše supe, ni previše gust. A kad se sipa, on se lepo rasporedi, ne sme da se jede kašikom, pravi risotto se jede viljuškom. Prijatno!